Ja ovako kad čujem nešto, ja se iznervujem, razumiješ? Mene ovdje me guši. Ja ne mogu slušati. To ti kažem, ali moraš da se isključiš. Znam. Možeš da se isključiš, nema druge. Znači ne čuješ ništa, ne treba, nemoj, ni ne čuješ, znači ne da ne konstatuješ, nego ne čuješ uopšte. Tebi će biti lakše mnogo. Ja prvo dva mjeseca nisam konstatovala nikog ovdje, zato što baš iz tog rada, zato što znam sebe, znam kako sam. Razumijem i Slobu, razumijem i tebe. Razumijem da i njemu isto, on možda ne pokazuje na taj način, ali njemu isto... Prošao isto kroz, možda još, ne još gore, ali mnogo... Jeste. Drugačiju situaciju nego ti, razumeš. Ti si ispala najgore, s neke strane on je ispao najgore s druge strane. Morate da se držite zajedno do kraja. Znači. Posle svega ovdje nema svrhe da popustite i da padnete na ceste. Mislim da stvarno nemaš razloga da budeš ljubomorna ni na koga ovdje, ni za što. Nisam, ni za jednu situaciju, ni što se njega tiče. Sam jako posebna, da je sigurno sam. Plašim se svega. Neće ono tići od tebe, od toga nema ništa, znači, to veruj mi. Verujem. Veliki što mi su. Pa i tebi se smučilo. I ti možda njemu izgledaš kao neko ko će da ga pustite tako, a nije tako. Razumeš? Teško i njemu je teško. Mora da bude tu za tebe, mora da balansira vamo neke stvari, mora da trpi neke stvari. Moraš i ti njega da razumeš. Nije njemu lako. Sad ti kažem, znači ja imam 5 godina nekog koga imam, razumiješ? Pa nemam. Ja sada izađem odavde i da shvatim, to jest da vidim da taj neko ne želi da ja budem pored njega, ja bi digla ruke toga i ne bi mu se vratila neko u životu. Zato što ne treba ti neko koga treba da moliš da bi bio pored tebe. Verujem mi, znači to... Shvatit ćeš da za 5-10 godina ćeš shvatiti, ne znam da ćeš biti sa Slobom ili nećeš biti. Onaj ko treba da bude pored tebe, on će biti pored tebe. Ne možeš ti ništa da promeniš. Boriš se za to, daš sve od sebe maksimum što je do tebe, onako kako ti osjećaš i kako bude bit će, ne možeš da promeniš neke stvari. Verujem. Ako je suđeno, budete zajedno, bit ćete zajedno još 50 godina narednih. Ako nije, nećete biti ni 5 mjeseci. Znači, nemoj se treću još oko toga. Nemoj da se plašiš toga da će te povrediti ili da će te ostaviti, ne znam nešto. Što se više plašiš, to su veće šanse da se desiti. Propusti se, uživaj i opusti se. Ako treba da se desi neke loše stvari, desit će se i... Desit će se samo da bi mogla da izdržiš i da bi mogla da naučiš lekciju neku u životu, ne da bi, razumeš. To tako treba da shvataš, da bi ti bilo lakše. Zove Milana. Milane! Dođi vam. Dođi vam, ja sam te zvala. E, ovaj... Sve da skuvamo ovima o izolaciji po kapu. Janjuš. Ne može mi jaš. Traži se daći. Če loši? Panika me opet uhtala. Odjedno sam u stole počela da se gušim da plačem. Premor materijala. Ne može da drži, ja sam rekla. Mislim, ja razumijem, ja ne znam ko bi izdržao. 100%.
Ne svako. Ono ti treba da razumiješ. Znači. Se okrene i ovdje. Ne voliš. Razumeš što ti kažem? Ja, možda sam ja drugačiji. Ali, to je preterano. Zato i dolazi do svega. Moguće, i to je moguće. Nije moguće, to je to, ko sad sam ja bio na... nekim trećim, koji isto to kaže. To je premor. Šta se dešava kad s nekim stalno protiš? Tražiš... Dobro, kaže si čenje ili šta već. Tražiš razlog. I promene, pratiš. Ja s mojom mamom, bre, pa je svašta vičem. No, ej, još čista mi, ne? Kako bi joj vidio predsjed, ako sijelo na reni, ono, kako se staklo na reni, da? I ona jedna uzela pa ripa i ja posle razmišljam, šta je nju s tim opterećem? Nije to sad nešto bilo prljavo. Da. Ali ne znam, tu 7 dana sam kod nje, više nešto da pričam s njom. Da, da. I onda krećem ruku. Znaš, ako ti mene rekao, mama više me pita još neke stvari koje sam pitala. Znači, to laze i veli to rast. Da, to je pravo Milo. Znači, ne možete vi da pričate sad kao što ste pričali prvi mjesec dana. Da vi ležite non stop, Ines. Non stop. Ali oni su takvu vezu napravili između sebe da ne može to. Ne može da se promeni. Ali tako neće biti napraviti to sam znam. Pa znam. Ja sam od što meni je... Ali ovdje sebi otežavate. Pa znam, ali... Ja sam vidjela sam da se nešto dešava, ja sam ležala tu gledala. Ej! Kad sam rekao doktoru za bubre, kaže, svi se žale na isto mjesto. Krok čuli od mene. Kad je ustao, vidio se da mu je teško. Ne znam što se posjećali šta je bilo. Normalno je da ti se u nekom periodu smuči nešto. Ne ti se smuči, nego da ti dosadi, to Milan lepo rekao, znači tražiš nešto novo, tražiš nešto da se nešto dešava, a ovdje ne može ništa da ti se dešava novo. Ja nije dosad imam trenutka, kunem ti sa njega, volim se vidjeti, mi šalim se. Ti pojem neke stvari. Sa nju? Šta? Pojem tako neke stvari u glavi, onda ga napadim, toko bi se odnosno svađa, svađam loše, što je njemu loše zbog toga. A ne mogu da prećutim. A možete vi da pričate o tome, možete da se svađate? A ne, on sad mi iznervira, ono kad će da dakle, da puhće, da ovo ja nervira, da se boli za glavu, okreće se. Onda ja se tu iznervim da njega napadnem, ono mene napadnem, tu ga ja svađaju. To je njemu stvarno gornić, ja nemam ne da razgovaramo preko ljudišnje. Ne, znali smo, očigledno smo oba više premorene, više nemamo živaca, razumiješ? Da, razumiješ. To je najgore kad s nekim treba da pričaš o problemima, a ne možeš da pričaš. Onda ja vidim njega kako on se smije s nekim drugim ljudima, kako mu je lepo, onda pa mislim što koji ću mu ja. Ali nije, to je sad Milan rekao, nije uopšte stvar u tome. Znači, da on tebe treba da prebaci kad ti tipa sedneš sa Milanom i ne znam ja sa nekim i... Razumeš? Nego... Eto, sedim lupan za stolom. Kad je sastanak. I on je tada raspoložen. Kako lagnem u ovaj krevet, nas dvoje sami. On kao da se smanje. I onda meni to istripuje da ja njemu... Da je njega stvari činim lošem, negativnim. Da je njega spuštam. Razumeš? To je ono što je meni stalo u glavi. Na njemu to kad kažem, on se uvredi. Kako to može? I to je sve svađa. To treba da pričate, o tome treba da pričate. To ne može da se reši bez razgovora. To ne može bez razgovora se reši. Treba početi malo da se družite, malo da se zezate, malo. Nemojte, previše ste uozbiljili sve. Malo se zajebavajte, malo, mislim. Ja znam i vidjela sam situaciju kad on sedi ovdje sam smoran, ti ga zoveš da idete u dnevnu sobu da sedi u dnevnu sobu, on neće da ide u dnevnu sobu. Tako da to nema veze sa vezom, to nije uopšte do tebe, nije stvar u tebi.
Ne znam šta je bilo, koji dan je nešto je bilo. Osjećam se. Da. Tako da... Ne znam, skoro reći. Ja ti kažem, znači, ako si sa nekim, treba sa tim nekim da budeš i kad je dobro, kad ti si s njim bila, kad je bilo loše, kad je bilo najgore, on treba da bude s tobom sad kad je loše. To treba da mu objasniš na fin način, na lep način. Da se svađate. Jer ako ti pobegneš posle prve svađe, posle prve loše situacije, onda ne treba ni da budeš tu. Veruj mi, znači... Neko ko on je stvarno pokazao da njemu stalo do tebe, stvarno je pokazao, stvarno je vid, znaš i sama šta je sve uradio da bi bio s tobom. Znači treba to malo da... Jeste, 140-90. Kaže, kakav ti bio pre ulaska? Preko Leje, preko Obrija. Topla očija, tako hladne ruke. A ja sam vičer rekao, molim.